Želim da iskoristim priliku da pozovem sve fiskalne obveznike da iskoriste mogućnost država subvencioniše, odnosno pokriva troškove ulaganja u fiskalne uređaje, 100 evra za svaki maloprodajni objekat, dodatnih 100 evra za fiskalni uređaj do 31. januara, dakle ko se prijavi dobit će taj novac. Na današnji dan, da imate informaciju, preko 53.000 privrednih društava ili subjekata je već dobilo subvenciju od države Srbije kada je uvođenje novog sistema fiskalizacije u pitanju.